Uprkos kiši zbog koje su mnogi Beograđani jutros seli u automobile, ovu grupu pešaka koja je krenula centralnim gradskim ulicama od Slavije ka Palati Albanija, ništa nije omelo da, kako im i slogan kaže, koračaju bezbedno. Jer iako se svake godine smanjuje broj pešaka koji su poginuli ili povređeni na našim ulicama, gotovo svi su nekada imali loše iskustvo s bahatim vozačem. Skoro jedan vozač udari jednu devojku u Zemunu kod medicinske škole i to je bilo zaista strašno, nije želeo da stane na pešačkom prelazu i udari onaj devojka, slomila ruku. Pešaci su sigurno prilično ugroženi u ovakvom saobraćaju kakav je danas i zato svaka ovakva akcija sigurno može da pomogne da se bezbednost malo popravi. Bezbednost jednog pešaka nikada nije dovoljna i mi smo se ovde danas po ovom divnom vremenu isto skupili ispred naše škole da podržimo ovu akciju. Osim učenika saobraćajno-tehničke škole, članova udruženja Roditelj i gradske kancelarije za mlade, u koloni su bili i policajci, koji su sada automobilima zabranjivali izlazak na kolovoz, dok su pešaci dobili važne lekcije o tome gde i kako da pređu ulicu. Pa to je jedna od najugroženijih kategorija učesnika u saobraćaju. Značajno je da poštuju propise pre svega iz razloga njihove bezbednosti, ali je takođe značajno da vozači poštuju obaveze prema pešacima, jer su se vrlo često stradanja pešaka na našim putevima. Stvaraju se uslovi za bezbedno učešće pešaka u saobraćaju time što će se saobraćajnice činiti bezbednijim, poštovati propise pre svega vezani za učešće pešaka u saobraćaju i tako dalje, kako bi svima nama bilo bolje. U sklopu globalne nedelje bezbednosti saobraćaja, koja je ove godine u celom svetu posvećena pešacima, u Agenciji za bezbednost saobraćaja nameravaju da kroz ovakve akcije podignu svest i promovišu bezbedna ponašanja, kako bi se umanjila crna statistika od 150 stradalih pešaka godišnje.